da objasnim ljudima čemu se radi. Meni je palo na pamet da koncert nazovem koncert za rock grupu, orkestar i hor. I ispostavilo se da je to dobro. Nedavno je izašao u izdanju Croatia Records i DVD i na Blu-rayu i dupli živi album. Jako dobro zvuči i nekako se potrefilo da krenemo ovaj. Moja ideja je inače bila da eto u Beogradu smo svirali sa Beogradskom filharmonijom, u Skopju smo svirali sa Skopskom, u Banja Luci sa Banja Lučkom, isto je bila namera da budu, ja mislim da će u dobro biti Zagreb i Ljubljana. I jako je lepa i ta saradnja muzičara koji inače ne sviraju zajedno, a kako da kažem, prvo dođe polovina rodbine od ovih koji su domaći i ne samo zbog toga, naravno, vezan se, ali onda se vidi koliko je muzika bitna, u stvari bitnija od svega ostalog i svi uživaju, svi se trude da budu što bolji. I u Skoplju sam imao isto fantastično iskustva, možete misliti kako peva hor iz nekog manastira tamo, muškog i ženskog. Pa smo ih pustili da otvore jednu parče a kapela, to nismo bili na Bini, pa nismo mogli da verujemo. Uopšte, lep je spoj, izabrali smo pesme moje koje, baš one koje mogu dobro da se uklope s klasičnom muziku i mislim da će ljudi sutra videti jedan drugačiji koncert od onih na koje su navikli.